Dobrodošli na kanal Životna sila. Ovo piće svi piju svaki dan, ali ga piju pogrešno. Postoji jedno piće koje skoro svi pijemo svakog dana. Mislimo da je zdravo, ali većina ljudi ga koristi na pogrešan način. I baš ta greška može da smanji njegove koristi, a ponekad i da optereti organizam. Reč je o limunoj vodi. Ova kombinacija je veoma popularna i mnogi je koriste kao deo jutarnje rutine, ali način na koji je pripremamo i pijemo pravi veliku razliku. Previše limuna. Mnogi dodaju previše limuna u vodu misleći da će tako dobiti jači efekat. Međutim, prevelika količina kiseline može iritirati želudac i uticati na zubnu gleđ. Pijenje na prazan stomak bez mere. Neki ljudi odmah ujutru piju jaku limunadu na potpuno prazan stomak. Kod osetljivih osoba to može izazvati nelagodnost ili osjećaj pečenja. Topla umesto mlake vode. Previše topla voda može uništiti deo korisnih sastojaka iz limuna. Zato je bolje koristiti mlaku vodu, a ne vrelu. Prečesto konzumiranje. Piti limun i vodu povremeno je u redu, ali preterivanje nije potrebno. Balans je ključ, kao i kod svega. Očekivanje čuda. Mnogi očekuju da će ovo piće rešiti sve probleme, ali nijedno piće samo po sebi ne može zameniti zdrav način života. Ako želiš da izvučeš najbolje iz ove navike, koristi umerenu količinu limuna, mlaku vodu i slušaj svoje telo. Jednostavne promene mogu napraviti veliku razliku. Ovaj video je informativnog karaktera i ne predstavlja zamenu za savet lekara. Ako želiš još ovakvih korisnih saveta, zapratite kanal i podržite video.